Ćao. Hvala vam za aplauz, stvarno mi znači mnogo. Da, jer ja nisam nešto pun samopouzdanja pre nastupa. Sedim tamo iza na stepenicama. Znam da vi zamišljate to da glamuroznije izgleda, da sedim u nekoj fotelji, vučem kokain. Ne, sedim na stepenicama pored WC-a, vi me preskačete da bi pišali, to je to. Da. Moram da vam kažem da vas nije puno vas preskočilo, tako da ćete verovatno u toku nastupa da mi pišate, baš lepo. Da. Sedim sav potišten, ko Stefanović kad mu Vučić ne odgovori na poruku. Predsedniče, srećan rođendan, ok. E, taj nivo potištenosti. I razmišljam, čoveče, sad kad izađem na scenu, niko glasa da pusti. Tišina ko pred Đokovićev servis. Znaš, tišinica prijatna, dolaze studenti da uče na mom nastupu, znaš. Može da se koncentrišaš, nema smetnje. I onda krene aplauz i onda me podignete malo, jer to je kao da imate ovako pumpice za moj ego i ovako. Mada naučnici kažu da je aplauz zarazan, tako da hvala samo ovom što je prvi aplaudirao, taj me stvarno voli. Taj me stvarno voli, vi ostali ste zaraženi samo, da. Ova, da, hvala. Hvala. Ova informacija vam je dragocena, ako te neko na ulici napadne sa nožem, ti samo kreneš aplauz, on neće odoleti, ispušta nož, gotovo je. Da. Eto, baš mi je drago što smo počeli ovako. Baš mi je drago što smo ovako počeli. Suprotno od aplauza. Ako je aplauz dobar za ego, znate šta nije dobro za ego? Deca. Jer ti mali zlikovci govore onako kako je zaista. Šetam pre neki dan Sremskom Mitrovicom i vidim dva dečačića stoje na ulici i jedan me vidi i kaže, jao, jel možemo da se slikamo? Ja sam bitan ovako. Pa naravno. I prilaze njih dvojica, a ovaj drugi nema pojma šta se dešava ovako. I tek kad su prišli skroz do mene, ovaj mali slatki što ne zna šta se dešava, kaže ovom drugom, ko je ovaj? A ovaj drugi zaprepašćen, ne znaš ko je ovo. Ovo ne znaš ko je. Ovo ne znaš. Kaže, nemam pojma, brate, ko je ovaj. Siniša Dinić. Dva sata sam se tuširao i plakao, čoveče. Siniša Dinić. Tako da se nadam da nema mlađih od 15 godina večeras ovim. Nema, a? Običnih nema, to je YouTube generacija, njima ništa ne drži pažnju duže od 5-10 minuta, koliko traje YouTube klip, oni će da me gledaju 10 minuta i da pokuša prstom da me pomeri ovaj. Beži, dosadan si, da kliknem na nešto drugo. Ali to je njihovo vreme, još malo pa će si šlic otkopčavati na prevlačenje kao da otključavaš, kao da otključavaš telefon. I nisu mi jasni ovi što se bore protiv tog vremena, što ne razumeju da je vreme takvo došlo i nema više ono staro. To je, na primjer, moj komšija ima neki 60-ak godina. On kaže, ovi mladi danas po ceo dan sede za tim kompjuterima, krive, kičme, nikog da vidiš klikere da igra. Jer je opšte poznato, kad igraš klikere, to je kičma prava, kao strela, ovako, to je... To je jedan anatomski položaj i, znaš, kad vidiš lepo građenog čoveka, onako, atletski građeno, kažu, ovo je klikeraš sigurno, ovaj se klikera godinama unazad. Da. Ko nije muskulaturu na klikerima izgradio, taj nije živeo. Da. I oni što govore, moje dete će računar videti tek kad krene u peti razred. Odlična ideja. Super ideja, mogli će se super uklopiti u društvo. Obavezno to uradi. Učiteljice mi uključili, u stvari nije učiteljica u petom, jel tako? Nastavnice mi uključili računar, Dejan pobegao pod sto, počeo molitvu da očitava nego. Samo isključi dete iz normalnih tokova, obavezno. Onda viču, internet je problem. I onda su napravili čak i neku idiotsku emisiju o tome kako je internet problem. I onda su otišli u neko mesto kao da intervjušu ljude da vide šta oni misle o internetu i uhvata nekog tipa, izlazi s nekim trupcima iz šume i on ovako, a? Kaže, šta vi mislite, da li internet problem? Kaže, naravno da jeste. Naravno da jeste. Čim čuješ taj tonalitet, znaš da će nešto pametno da krene. Naravno da jeste. A kažem ja, ako... A malo gleda onu kameru, ono crveno, što si ja nimo baš najjasnije, pa sve si izbiča ovako. Naravno, moje ćerke su stalno visile na tim Facebookima. Ja sam tome rešio stati na put. Uzeo sam sekiru i odsekao banderu.
Nije problem internet, nego idiot sa sekirom što iseko struju celom selu. Znaš, komšo, gde ćeš sa sekirom, idem da se izlogujem s Facebooka časom. Znaš. Internet, ne bi verovo, ima dugme i pritisneš i nema ga više. Nema problema. Sve što možeš da rešiš na dugme što se mene tiče nije problem. Da se slažete sa mnom? Evo, sad ću da vam jedan primer. Kažu, jao, i deda već 2 godine na aparatima i manje na dedi, mi bi prodali. Mi bi prodali, ne možemo, baš je deda problem. Jel imaju aparati dugme? A da. Ili, na primjeru, pričaju na televiziji da si seksualni manijak. Jel ima Bruce dugme? Ima, isključiš ga, jeveš ga, nema problema tu. Šta ima veze? Da, hvala. Da. Kaka, jeste ispratili tu priču? Da. Bilo je u misiji, žena je izašla i pričala o tome kako je predsednik opštine Bruce seksualno uznemiravao i on je isključio struju celom Brusu ili televiziju, ne znam sada tačno što je isključio. Kako si mislio u 21. veku u vreme interneta da ti prođe tu, da sakrivati informacije u 21. veku u vreme interneta je kao da pokušavaš da popišaš ribu u potoku. Eto, to je taj nivo, to je taj nivo pokušaja. Ali nisu u pravu ni oni što misle da deca ne treba da idu u školu uopšte, da sve mogu na internetu da uče. Moj drug predaje u školi i znam kako on mi priča kako se deca u školi ponašaju. Stvarno im ništa ne drži pažnju, časovi su im dosadni, traju predugo, 45 minuta, oni drndaju telefone, a on priča o Rimu. Pa pustio neku PowerPoint prezentaciju, pa Romul, Rem, Vučica, oni drndaju telefone i pred kraj časa jedan mali diže glavu i kaže: "Nastavniče, što ova dvojica sisaju kjera?" Dvojica sisaju kjera. Tako oni obrađuju informacije. Oni na internetu samo preleću ovako, preko svega površno, on vidi na slici, to liči na kjera, dvojica sisaju, jedino mu nije jasno što se na Instagram kači kad sisaš kjera, šta radiš se? Tako da definitivno nisu u pravu ovi što misle da ne treba deca da idu u školu. Sve uče na internetu, to možeš da probaš tako da ubaciš dete u bazen i pustiš mu how to swim tutorial. Ako se udavi, nisi možda trebao. Ne. Mora dete da ide u te neke tekovine ranijih vremena, mora malo 20. veka da se ubaci u život. Čisto da dete stekne malo utisak o tome šta je sranje, da razlikuje sranje od normalnih stvari. Jer na internetu možda nađeš bukvalno sve. Od toga kako da porodiš pandu, do toga da te pevaljka savjetuje da li da vakcinišeš dete ili ne. Znači, bukvalno sve. I jedan moj drug kaže, ne, ja se sve informišem na internetu. Rekao, gde? Na Wikipediji, kaže. Pa rekao, proveriš ti te informacije? Kaže, pa ne, Wikipediju ne može da uređuje svako. Moj prijatelju, ne može zaista svako. Samo svako ko ima internet i ko je dovoljno pametan da pozajmi internet od nekoga. Meni je trebalo nešto na Wikipediji o ledenom dobu, o kamenom, pardon. Trebalo mi je nešto na Wikipediji o kamenom dobu i ukucam, i pazite koja je definicija izašla. Neki car je našao za shodno da napiše sledeće. Kameno doba je počelo kada je čovek shvatio da pomoću kamena može da otvori kornjačin oklop i orah. Ja ne znam kako on zamišlja istoriju. Znaš, prvo je bilo ono sakupljačko društvo, gladni, krči stomak od onih bobica, ima neki recept za supu od kornjače s prelivom od oraha i ovako gleda, jevem ti i kornjaču i oklop i recept. Šta da radim s ovim je? A kornjač ide i prkosi, znaš, ja imam oklop. Ne možeš mi ništa, tvrđa sam od kamena. Jel od kamena, mamu, ti jedem? Jel si od kamena? Inače, to je zvuk lupanja kornjača. I od tog momenta, sudeći po caru sa Wikipedije, čovečanstvo je krenulo. Čovek je shvatio šta sve može kamenom da se uradi. Od tog momenta ni jedna peta nije bila zadebljana. Svaki kupus je pritisnut kako treba. Onda su shvatili da ti možeš da dozivaš ljude kamenčićima u prozor. Onda su izmislili prozore da bi... To ću ja da dopišem na Wikipediji. Šta mi teško, pa da. Hvala. Da. Dobro, ustanovili smo da nema mlađih od 15 godina. Da li ima penzionera možda? To je isto retka kategorija koja dolazi na moje nastupe. Nema, a? Dobro, nije ni bitno. Nema...
Imam, hvala vam što ste došli. Digli kredit i eto vas na stand-upu. Ili Vučić dao ono povećanje od 200 dinara, neko još dodao 200 i tada. Nikad lakše. A dobro, nije strašno, realno je pristupačna cena, mislim 400 dinara nije puno, a? Treba ti 400 dinara da bi me video, osjećam se ko pička mace diskrecije. Ali čekaj, u moju korist, kod mace se jakna ne ostavlja tamo. Kod mace je malo povoljnije, tako da to nije u moju korist baš. Dobro. Ustanovili smo retko dođu penzioneri, retko mlađi od 15 godina i svi znamo ko nikad neće doći na moj nastup. Predsednik Vučić. Jednostavno neće doći na moj nastup. Znate zašto? On ne može da se smeje dok je narodu teško. Koliko je to požrtovan čovek? Koliko on radi za nas? Na svoju štetu? Ma nek ide na svoju štetu, nije problem. Gledam ga, mi sve lepši, on sve više kopni. Koliko skroman i požrtvovan čovek. Pre koju godinu gledam ga, ide da poseti one sa poplavljenih područja u nesrećene ljude. Pada neka kiša, nude mu kišobran. Ne. Ne, solidariše se. Ako su mokri oni, bit će mokar i on. Ne daj Bože da ide negde gde je bio zemljotres, morao bi da ga trese jedan sa strane. A drugi posipa šoderom da bude uverljivije. I kad su... Moja omiljena priča iz ove edicije, predsednik je požrtvovan i skroman, kada su državni funkcioneri prijavljivali imovinu. Šta je on prijavio, gde živi? Garsonjera. 30 kvadrata. A da. Sa dva studenta iz Vladičinu Hana, verovatno. Da. Dele režije pa izguraju mesec nekako. Da. 30 kvadrata. On čovek ima skoro 2 metra. On kad legne u 30 kvadrata... Njemu noge na hodniku vire ovako, mora... Ovi ljudi što čiste zgradu, moraju mu podignu noge da očiste. 30 kvadrata. Ali dobro, nećemo više na ovu temu. Ipak je ovo Sava Mala. Da. Da ne bude ušao na dve noge i izašao na kugli ko Miley Cyrus. Biće, ali pošto ste aplaudirali, zajedno smo u ovome, da vam kažem, to je to, zajedno smo u ovom problemu. Dobro, evo ćemo na neke vedrije teme. Da li je nekom danas rođendan? Njoj je sutra! A interesantno, pitao sam kom je danas. Kad sam bio u Kragujevcu i kada sam pitao nekom danas rođendan, javio se neki tip i kažem, meni je bio. Nije mi baš najjasnije kako mu bio danas rođendan. Ja sam mislio to odvojiš ceo dan da ti bude rođendan. Ceo dan. Ali ne, on valjda računa od kad je mama trudove dobila do ga nije izbacila. Ta neka 2-3 sata on računa kao rođendan. Ako mu ne čestitaš, gotovo. Kasno. Tebi je sutra rođendan. Pa si došla da dočekaš rođendan nam. Pa mislio sam njoj. Ne, nisam ja. Kako? Nisi rekao ime. Pa kako da znam ime, nisam ja... Jel ti stvarno misliš da ja sve poznajem ovde? Čekam na ulazu, dobar dan, ja sam Srđan, ja sam Milica, hvala da uđi slobodno, molim. Ja sam Zorana, uđi, molim te, Zorana. Ja sam i Boljka, promeni ime, pa se vratim. Čekaj, u toj situaciji da joj sutra rođendan, da li je bitno ime za čestitku ili mogu da joj čestitam iako joj ne znam ime? Što kaže Georgijev, ženo bez imena. Kako se zove, sad me interesuje? Jelena, srećan ti rođendan. Pa da, nije sutra. Pitao sam da li nekom danas rođendan, jel se često dešava da devojke, uglavnom devojke slave rođendan na mom nastupu i dovedu i drugarice i kao, silno se zabavljaju i to. Koliko je to tužno? Koliko je to tužno? Da devojka od 25-6 godina nema za stripera, nego ide na stand-up komediju.
Koje je to stanje duha i raspoloženja da devojka od 20 godina sedi kod kuće i razmišlja, da, nije mi nešto do nabildovanog s velikim kurcem, idem da me mršavi nasmeje malo. Koliko? Ja, kako? Mršavi 400 dinara, ovo moraš da zadeneš, a? Da. Ali obično su oskudno odeveni, nemaš ni gde da zadeneš, moraš da... Da, zdravo razmišljaš, moram da ti kažem. Da. Doći mršavi u gaćama sljedeći put. Doći će i mršavi u gaćama. Kako? Nemoj, ljubim te ti, brate, da kačeš više. Nemoj ništa ti. To je, vidi, obećane bolja vremena, za dve, najviše tri godine stižu bolja vremena. Gledao sam ja na televiziji. Trebalo je 2016. godine, ali zbog velikog interesovanja odloženo za dve, najviše tri godine. Ali vidjet ćete, onda u isto vreme će biti i striperi i stand-up komedija. Oni mlate pišama, ja se probijam da ispričam povijek. Biće karta malo skuplja, odmah da ti kažem. Mora biti malo skuplja, trauma je. Evo. Ovaj potez, oj, znaju samo oni koji su pijani goli, sa drugom igrali twister onu igru. Znaš, ti stojiš ovako, on dobio leva noga zeleno, nemoj zeleno. Postoji samo jedno pravilo. Kome se digne, nismo drugovi. I kraj priče. Kraj priče, da. Nisam igrao, pričali su mi. Da, odmah, da budemo načisto. Zamisli ti šta je moj posao. Zamisli jednog dana kad u školi pitaju moje dete čime se tvoj tata bavi. Pa znate, oni ljudi plaćaju da gledaju kako se on lažnim penisim udara. Izuzetno detinjstvo. Nisam hteo ni ovako da počnem, odmah da vam kažem. Da, nisam hteo ovako da počnem. Nisam pretjerano ni raspoložen ovih dana. Pre nekoliko dana sam kasnije ovde na nastup i brzo sam vozio. Izgazim 4 šteneta. Da, ja kažem jao isto. Stvarno, užas. Ali ako je opravdanje, nisam ih video. Klinac ih je držao u kutiji nekoj. Jao, oj. Kad kučić izginu, jao, kad mali najebo, ha, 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 ha. Dobro, dobro, samo da znam. Beležimo ovde. Da li volite pse? Volite, normalno. Volite. Imaš psa? Nemaš, ali voliš. Na daljinu, onako... Kad ne moraš da se brineš o njemu, to je tvoja omiljena životinja. Čim moraš, onda baš i nije. I... Šta imaš? Mačku, zeca, sve imaš, samo psa nemaš, a psa voliš. Nije mi baš najjasnije. Kako se zove zec? Lenka se zec zove. Neću te pitati ništa više, pričat ćemo o mački i zecu posle, sad mi treba neko ko ima psa, a da baš voli pse jako. Evo, voliš pse jako, šta je? Tamara, Tamaru znam. A šta ona ima? Za Tamaru nisam ni znao da ima psa, a ti? Imaš dva psa. Kako se zovu? E, vidiš, ona, na primjer, ne zna kako se zovu psi. Znaš, ona ih ima, ali ne voli. Nije to njoj nešto omiljena životinja, ali ima ih. Tu je na izdržavanju. To je nešto ko mene roditelji što su školovali, znaš. Tu su, dali su mi ime, ali jebi ga. Tu sam dokle sam. A šta su? Koja su rasa? Ne zna ni to. Ovi domaći, lutalice. To su najbolji psi. Mi imamo isto takvu udomljenu. Ne znamo šta je, uopšte ne možeš da odrediš poreklo. Izgleda kao dlake iz kade sa zubima. E, tako izgleda pas. Jel tvoji izgledaju tako? Ne, isto. Pa da. Koliko imaju godina? Četiri. A oni pri kraju sad. Da, dobro. Navikneš se, ti brzo preboli to čoveka. Da. Nije, te lutalice žive duže, rasni psi ne žive. Ali ima neko rasnog psa? Ti imaš, šta imaš? Kane Korso. Kane Korso, eto to. Koliko Kane Korso ima godine? 3 godine, to je ćao. Ti dok dođeš nastupa, on je to. Ma, nemoj, kako se zove Kane Korso? Bleko. Bleki, zato što je crn, rekao bih.
Pa, normalno. Psi, nažalost, žive mnogo kraće nego što bi mi voljeli, jel tako? Jel tako? Pa tako je, brate. I naučnici, psiholozi savjetuju da kupiš detetu psa, jer se uz psa dete nauči o prolaznosti života, o gubitku voljenog bića, jer da se ne lažemo, i baka i deka neće biti tu zauvek. To su psiholozi smislili, ne ja. Ja kad sam bio mali, meni roditelji kupili psetance, ja ga zvao Bobiška. Međutim, babi pozlilo, pa je tata Bobišku ubrzo malo. Čekaj, 20 minuta nastupa 5 mrtvih pasa. Ako Blekija ne računamo, evo. Evo ode i Bleki, evo. Nemoj se zezar, pa nije. Izdrži Kane Korsu, on 4-5 izgura nekad bez problema. A čemu, on je kusni ljubimac, ne služi ničemu. Pa čemu služi? Pa ničemu! Sve da diram, Blekija ne diram, to je dobra ideja. Sve joj diraj, Blekija ne diraj. Ćao, čao. Evo ovako. Zašto su psi još dobri? Meni i supruzi, to je supruzi i meni, su savjetovali pre nego što dobijemo dete da nabavimo psa. Jer se uz psa ti naučiš kako da vaspitavaš nekog, kako da paziš nekoga. Ali najbitnije kako da vaspitavaš nekoga. Međutim, nije to isto, odmah da vam kažem. Nije to isto. To smo shvatili kad mi se ćerka prvi put usrala, a ja joj gurno nos u to. Ali mačka je super kućni ljubimac. Jel' tako? Mačka je super. Ako voliš nešto što tebe ne voli, svima bi preporučio. To je super, to tu postoji malo, to ti nahraniš, ona ode, vrati se sa stomakom punih drugih mačaka. Kako se zove mačka tvoja? Juca. Lenka i Juca, ti obožavaš Balaševića, rekao bi. Jel' tako? Pa da. Da imaš psa, zvala bi se Eleonora ili tako nešto. Ljudmila. I šta radi Juca? Ništa. Juca sedi, jede, povremeno ode. Jer se vrati sa stomakom punim drugih mačaka. I vratila se sa zecom. Znaš, kao nećeš verovati. Nećeš verovati šta se desilo. Našla sam zeca. Ta-da! E, si stvarno davala zbog Đoleta Balaševića imena mačkama ili... Mama, da. A onda mama voli Đoleta. Dobro. Da. Katastrofa. Da li ste čuli šta je izgovorila žena, molim? Ej, sad ste dužni svi po 100 dinara za stand-up ovdje. Taman da kupi novo Kane Korsova. Znate, jedna novinarka iz Bosne i Hercegovine, neki list, kaže, jel mogu da vam pošaljem pitanje za intervju? Ja kažem, pošaljite, ona poslala jedno 40 pitanja. Rekao, gledaj, ova leksikon poslala, čovječ. Između ostalog, jedno od pitanja je bilo, da li srećete Đoleta Balaševića i da li on snima novi album? Šta je ovo? Šta je ovo, majko? Jel ona valjda misli, mi iz Vojvodine mi se družimo svi. Ne? I odgovorio sam joj, ne srećem Đoleta, ja živim u ulici Dositejevoj, a on tuda više ne prolazi. I nisu nikad to objavili, izgleda su mislili da ih zajebao. Da. Ali super, super su mačke. Ja sam imao mačku i stojimo u pet shopu, moja supruga i ja, i ona kaže, jao, vidi pesak za mačke sa kristalima, ajde da kupimo. Rekao, jao, vidi cenu, ajde da mi mačka ne popiša platu ako nije problem. Razmišljam dete u novine da uvijam umjesto u pelenu, ali ću mački da dam da piša po kristalima, znaš, odlična ideja. I kaže ona, pa znaš, one su navikle da piške u pesak, valjda zato što su bile cenjene u drevnom Egiptu, pa navikle na pesak. ne lupaj, molim te, dobro da nije bila cenjena u Kolumbiji, morao bi kokain da joj kupujem. Ima mačku, malo skuplje izdržavanje, popiša do 2 kile kokaina dnevno. Onda liže one šapice, tuče komšino Kane Korsova, Blekija. Aha, nema, ne da Blekija.
Ne da bleki na sebe, ali da? Ali bi ga zec polupog Lenka. Lenka bi ga odrala od batina. Prevaziđene su borbe pasa. Sad organizujemo borbe pasa i zečeva. Znaš, to je novina jedna. Lepo se ti zabavljaš. Ti si u fazonu kad sam dala 400 dinara, ima i da učestvujem. Ima da učestvujem. 100 dinara. Oću. I još jednu jaknu dobiješ pride. Da vam objasnim šta sam ja radio sad ovde. Slagao sam, nisam zgazio 4 šteneta. Samo sam vas testirao da vidim koliko ste bolesni, boga mi dosta. Kad god sam zatvoren u nekom javnom prostoru sa više nepoznatih ljudi... neki, ja sam srećan. Nadam se da nije Saletova kamera. Kada sam u zatvorenom prostoru sa više nepoznatih ljudi, ja malo analiziram šta od koga mogu da očekujem ako se desi neka katastrofa tipa zemljotres i ostanemo zatrpani ovde. Gledao sam ja filmove američke. Neko bude pojeben, neko pojeden. Nema crnca prvi da nadrlja. Plavušu bi našli, ali crnca nema. I ja onda malo gledam, znaš, ako se desi sranje, boga mi, dosta ste bolesni, tako da me je strah. Jer, ako vama smešno što mali izginu s 4 šteneta, neće mnogo vremena proteći da zatrpani pomislite, aj prvo ubijemo brbljivog. Ajde da razmislimo malo. Šta bi se desilo, na primjer, desi se zemljotres i ostanemo zatrpani ovde? Naravno, uvek na svakom javnom mestu postoji onaj plan evakuacije. I to je uvek najkomplikovanija stvar u lokalu. Dakle, jer ti kad je požar, na primjer, imaš vremena, staneš, analiziraš malo. Znači, ako sam ja ovde, jebeš mi, ovde sam. Ili sam ovde, nisam, ovo je ovaj prozor. Iza tebe se već red napravio. Onom zadnjem tinja džemper već polako. I plan evakuacije uvek stoji pored vrata, jer su oni u fazonu, ne možeš ti to sam da savladaš, da izađeš kroz vrata. Ali to je po zakonu, jer ti ako ne izađeš, a nisi pogledao... Ako izađeš, a nisi pogledao plan evakuacije, napolju te čeka ogromni vatrogasac jedan i kaže, druže, si izašao po planu. Na kraj reda vidjet ćeš ovaj dogoreva, tu stani na crnu fleku. Tu na crnu fleku stani i čekaj red. Zakon mora da se poštuje. Šta mislite, kako bi država reagovala kada bi mi ostali sad zatrpani ovde? Da li vam je to malo frkica onako? Naravno, odmah se krizni štab organizuje. Kod Marića u Ćirilici. Zasedaju Vučić i Nada Macura, znam. Nada pita koliko smo slojevito zatrpani. A Željko Mitrović kači kamere, znaš. Ovog proleća, novi reality, zatrpani! Mi kukamo za hranom i vodom, onom spusti Mikija iz Kupinova i Vendi još dole. Da. Ali kad se desi tako neka katastrofa, zemljotres, uvek treba gledati vedriju stranu. Uvek ostane zatrpani neko za koga kažeš, možemo i bez njega dalje. Evo, statistički je nemoguće, koliko nas ovde ima, 100-tinak, ma mora biti jedan govnar da kažeš neki. Ja nisam baš toliki seronje da bi mogao da ubijem nekog, ali, na primjer, ako je lik koji te smara sa zanimljivostima sa interneta ostao zatrpan, kažeš hvala zemljotresu. Vi niste, nemate tu ideju, ne. Nemate tipove ličnosti za koje vam ne bi bilo žao da ostanu zatrpani negde. Tipa taj što smara sa zanimljivostima sa interneta. Nemate takvog u društvu. Ako nemate takvog u društvu, onda si ti taj. To je onaj što viče, znaš ti da na telefonu imaš više bakterija nego na dasci za WC šolju. I time ti promeni život potpuno. Od tog momenta pišaš po telefonu, a dasku na uvo, pa... Ja mislim da neko izmišlja namerno da bi zajebavao narod te zanimljivosti. Nema šanse da je to sve istina. Pisalo je jednom u novinama, lubenica ima isto dejstvo kao Viagra. Mnogo vam hvala, sad me sramota i lubenicu da kupim. Dođem kod onog s prikolicom, on daje lubenicu i osuđuje, znaš, teta, mlad dečko.
Drugi, za koje mi ne bi bilo žao da ostanu zatrpani, su oni internet komandosi, što ispod YouTube klipova Justina Bibera i na Facebooku, što se bore protiv Hrvata. Znaš, blokiraju nam Hrvati neko poglavlje za Evropsku uniju, on tog momenta ostavlja status na Facebooku, ovako više ne može. Od danas ja se protiv Hrvata borim tako što više ne pijem cedevitu. Pa ne, Rambo, to da im radiš, jer tog momenta kad je on prestao pije cedevitu, oni su u problemu golemom, oni organizuju krizni štab, generali, premijer, sve, šta je bilo, lik u Smederevu prestao pije cedevitu. Au, kurac, zovi ga nek popije gutlje dva da izguramo mesec, molim te. Ne mora limun, bar naranđu, nek gucne malo. I on nastavlja, i ne samo to, ja sam patriota, od danas ne jedem ni bajaderu. A nisi ti patriota, nego sirotinja, nemoj srati. Ni do sad nisi jeo bajaderu, košta Kopel iz 2008. godine. To je što si ti jeo puding s keksom, baba te ložila da je bajadera. Tako da možemo da nastavimo sa životom dalje. I treći likovi za koje mi ne bi bilo žao da ostanu zatrpani, sretnem jednog takvog, poznanik mi je ovako iz Sremske Mitrovice, kaže on, znaš da sam pročitao kako naučnici pokušavaju da istrebe moljce. I ja se zeznem i kažem, kako? Moljce. Da, imaš malo čudno mesto tu iza. Da. Ko Vučić u Francuskoj na stogodišnjici od kraja Prvog svjetskog rata. Kreću u objašnjenje kako naučnici pokušavaju da istrebe moljce. Kaže, uzmu muškog moljca. Poprskaju ga ženskim mirisima, feromonima, hormonima. Drugi muški moljac misli da ovo ženski moljac. Jebu se i umru. Ja kažem, šta? Kaže, sad ću ponovo, rekao, okej. Okay. Dakle, imamo ovdje muškog moljca, poprskan ženskim mirisima, to je sad gej moljac, očigledno, pošto dolazi drugi moljac, misli da ovo ženski moljac, ne znajući da je ovo muški moljac. On njega prcne, ne razmnožavaju se, to su sad gej moljci. Kasno saznaju da su gej moljci, dok je već uveliko u ovom muškom moljcu. I crknu, i kaže on, i znaš, kad sam to pročitao, sad sam baš zabrinut. Rekao, zašto si ti zabrinut, aj mi objasni. Kaže, znaš, ja mislim da Amerikanci to nama rade. Šta? Kaže, sigurno nas prskaju nečim. Nikad nije bilo volko pedera. Druže moj, bilo je, nego nisi bio zainteresovan za njih toliko. Nisi googlo gej moljac. I šta je gej moljac? Do juče jeo zlatiborski džemper, jedno jutro ustao. Jao, što mi sjede šetlanski, majko. Šta je gej moljac? Svaki moljac mora bude gej, to je insekt modni kreator, jel' tako? Gej moljac. Bila, kad smo kod te tematike, bila je vest u novinama, dva gej ljubavnika saznali da su braća. Koliko je to neprijatno. Koliko je to... Ja sam svom bratu poslao tu vest. Poslao sam mu tu vest uz propratni tekst, koliko si srećan što sam te samo tukao. Deluje mi da ne ceni dovoljno. Deluje mi da nije cenio dovoljno. Kad smo kod te tematike. Priča, meni drugar popio par piva, otvorio dušu i kaže, ali nemoj nikom ovo da kažeš, rekao brate. Ostavila me devojka zbog onog njenog najboljeg druga i ja mu kažem, bilo je to dosta za očekivati. Išla je s njim na piknike, na skijanja, na letovanja, učila s njim, jel tebi nije bilo čudno? Kaže, jes, meni bilo čudno. I pitao sam ja nju u jednom momentu šta se tu dešava, a ona je rekla, ja, šašavče, pa nisi ti valjda ljubomoran? Pa on je gej. 20 minuta nakon što sam došao sebi od smeha, pitam ja njega, i ti si njoj poverovao? Kaže on, ja njoj još verujem. To je zaista jedna lepa ljubavna priča. Rekao, šta misliš da se tu dogodilo? Kaže, ona je njega preobratila. Rekao. Sigurno, sigurno. Imamo ispravljač u rukama. Vaginator 2019. Znači, ispravlja gej u straight. Ne daj Bože da se Dveri i Popovi domognu njegove devojke bivše. Ide gej parada, oni drže nju raspečenu. Trljaj onog tamo da ga ispravimo.
Vidi, onaj sluša Sašu Kovačevića, trljaj dva put. Trljaj dva put. Koliko zabadamo nosine gde im nije mesto. Pa to je spektakularno. Ova tema nema veze s prethodnim temama. Sedimo drugar i ja popili malo. I pričamo o sportu, o tome kako je Đoković igrao protiv nekog tipa tenis, ali ne možemo da se setimo kako se taj lik zove. I ne možemo da se setimo. I kaže meni drug, pa što ne googlaš? Šta da kucam? Kaže on, pa kucaj lepi teniseri. Pola jedan posle ponoći sedimo nas dvojica dobro pripiti i kucamo lepi teniseri. Izašao Vuk Jeremić. U tom momentu je bio on predsednik Saveza, valjda je izašao Vuk Jeremić prvi. Nije to bitno za priču, samo jeste izašao on. Sutradan sedim, gledam televiziju, sedi pored mene moja supruga, gleda me i ovako. Jeli, Srđane, šta misliš ti o Đokoviću? Ovako, dobar. Kažem, a u kom smislu on tebi dobar? I onda shvatim da je ona kao svaka normalna žena i devojka preturala po istoriji pretraživača, malo njuškala, jer što ne bi. I onda sam sledeći dan googlao seks sa patuljkom i kako ukloniti leš. Nek joj bude frka malo kad već pretura, nek joj bude frka. Ali ne guramo mi samo nosine u tuđe živote, što volimo da učestvujemo kad umre neko. Što volimo, kad neko poznat umre, što volimo da napišemo rest in peace, bebo, anđele, šta već po izboru. Jer poznata ličnost kad umre, on prvo od Boga traži tablet da vidi Blicov sajt da li si izjavio saučešće, pa onda nastavlja s aktivnostima nebeskim. I mora spot na Facebook i to. Znaš, umro George Michael, svi sunce ti slušali George Michaela, neverovatno. Umro David Bowie, svi slušali David Bowie. Umro Umberto Eco, svi slušali David Bowie. Umro Kemal Monteno, svi kače Kemala Montena. Poneka budala Tonija Montana zajebo se. Ne možeš sve ispratiti sad. Stalno je nos u tuđim stvarima, stalno. Znate ono kad dođeš na kasu u prodavnici i imaš sitno, ali ga ne daš kasirki, jer ti iz nekog razloga treba još sitnog. To sam ja uradio. Kupio neke žvake i dao joj 1000 dinara, a ona kaže, ali imate sitno? Ja kažem, nemam. A ona ovako u novčanika, šta je ovo? A šta je ovo? Rekao, to mi je za skeleđiju kad umrem na oči da mi stave ovako, jer se mi u Mitrovici još sahranjujemo tako. Stave na oči, gurnu meni Savu ovako. Kaže, ona ju pomeri se s mesta, a neka baba iza viče, ali mogu ja na njegovo mesto kad se on pomeri? Jer babi bitno samo da napreduje u redu. Nije bitno zašta je red uopšte. Ako će neko mlad da umre, a ona napreduje. Ta-da! Nije bitno čak ni zašta je red. Zašta je sinko red? Evo guraju baklje u dupe. El džabe, džabe. Okej, ja. I tako s bakljom u dupe tu dođemo do sledeće teme. Jesam ti dunuo u mikrofon malo? Da. Dobri moj tonac, on se uvek namuči najviše sa mnom. I ako me ne sluša, on sluša džalu brata tamo koji ide. Kada sam pisao ovaj nastup, razmišljao sam o čemu da pričam. I mislio sam daj da ne pričam opet o bakljama u guzici i o zgaženim psima samo. Daj da ubacim neku društveno angažovanu temu, da kažem nešto pametno narodu. I nije mi baš išlo. I razmišljam o čemu da pričam, kaže meni supruga, a što ne pričaš o polnoj diskriminaciji? E, rekao, samo mi tvoj savet treba još. Pa ovo nikad nikom nije bilo smešno. Sem tebi. Tako da ako bude zemljotres... I zaista nije smešno. Pored svega, kako se ophodimo prema ženama u Srbiji, to je katastrofa jedna velika. Na više nivoa ima milijardu primera, ali jedan od najboljih primera, kada sam ja to shvatio, je naslov, pogotovo reakcija na taj naslov. Naslov je bio, to jest vest, poznati baletan tukao svoju suprugu. I ljudi su na to odreagovali ovako. Baletan.
Jer oni njega zamišljaju, on u hula hopkicama ide po kući, ram pam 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 pam. Znaš, kad makijaš ženu na lepom plavom Dunavu, ha, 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 smešnjikavo, pa je onda i pucao iz nekog heklera, jer koji baletan nema oružje, mislim da su svi naoružani, čak mislim da i pištolj drže napred, ono nema šanse da, da, a? Da. Nema šanse da je ono. I ako imamo baletana koji bije i puca, verovatno imamo krimosa, neko koji u fazonu, znači reci da je gudra, inače ću piruetu da ti uradim. Inače će to nosim na prstima. I koliko smo naoružani ovde u Srbiji? Bezrazložno smo naoružani svi. Nemaju sva domaćinstva sanitarni čvor, ali naoružanja Severnu Koreju da sravnimo pojedinačno. Tip sere u poljski WC ne pušta vodu, nema vode, nego bombu. Mama, što se tresu staklići na lusteru, komšija prehladio stomak. Užas kako se ponašamo, užas. Ali ono što je meni zabavno, a tiče se donekle ove teme, kako feminizam funkcioniše na zapadu. To je predivno. Ženska u Danskoj je tužila frizerski salon jer su hteli da joj naplate žensko šišanje, a ona se šišala na kratko. Evo, sunce ti. Pa kako? Pa kako? To je bukvalno kao od prostitutke da tražiš popust jer imaš mali kurac. Evo, to je taj nivo da kažeš, jel stvarno 50 evra za ovo? Nemoj me zajebavati. Pa nemoj me zajebavati. Pa mogu još jedan pored mene? Nemoj me. Pa kako? A daj bar neki popust, studentski, nešto. Kako, mene interesuje, kako odeš na skraćivanje kose i završiš na sudu? Drage dame, da li je frizura zaista toliko bitna? Ne, neko viče ne, neko viče jeste, da, dobro. Rekao bi po frizurama da jeste. Ne. Ali žensko šišanje nije skuplje zbog dužine kose, nego zbog dužine psihičkog maltretiranja. Zato što vi uglavnom ne znate šta hoćete, znate samo šta nećete. I nerealne ste, dođe svaka, ja hoću kao Rachel iz Prijatelja. A glava ko paja iz Kamionđija. Vidi, moglo bi, ali bi morao da štemam levu stranu. Ali to košta ekstra dok postaviš skele, pa moraju još jedne ruke da se plate. Pa. Nerealne ste... Znate ko vam je kriv zašto ste nerealne? Drugarice vaše. Tako je, da. Mi muškarci smo iskreni jedni prema drugima. Kad dođeš sa ovakvom frizurom u društvo, šta ti kažu? Stavi kapu, skloni se, izgledaš ko... Ne znamo nime na šta ličiš. A žene, kad dođe s novom frizurom, šta kažu? Jao, maco, ovo ti haos. Ovaj Pažić tebe tako opisuje nekako, a Pažić... Zavrneš sijalicu na usta, ko sobna lampa izgleda. Pažić. Da. Ide u sve, znaš, ide jedino uz nameštaj dok penzioner čita novine ovde pored. I treba vremena za frizuru, nije to tek tako sedneš, cak, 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 cak. Treba vremena. Kaže meni žena, Srđane, kad idemo na te svatove? Rekao, skup svatove u 17 časova. Pa ne, ja neću stići. Neću stići, znala sam. Ne mogu da stignem ništa, ja u životu ne stižem. Zakazala sam feniranje i sad neću stići. Eto. Kad je zakazala feniranje? U 8 ujutru. Bosanac digne kuću, veže rogove na krovu, ona ne može tri šiške prebaci s leve na desnu stranu, treba mesec dana da se uradi taj projekat, moraš da izvedeš preduzimača i evo te da reši njen problem sa šiškama. I u svakoj situaciji se drami oko frizure. Pazi ovo, moja tetka kaže, ja moram da idem na kolonoskopiju, treba zakažem feniranje. Tetka, zaista, moram da ti kažem, ne moraš. Stvarno, ne moraš, jer je dupe centralna figura događaja. Dupe je centralna figura događaja i onaj tip tamo što ceo dan gura kamerice ljudima u dupe sigurno neće reći konačno jedna isfenirana, molim vas. Molim vas. Naguzite se ovde. Ali onaj kad se naguzi, ona ipak malo drži ovako frizuru da nije bacila 12.000 dinara uzalud.
I tinejdžeri drame oko svega, pa i oko frizure. Ja imam dosta mlađu sestru, pa znam. I sve im je najgore ikad. Ikad je dosta dug vremenski period da bi malo sranjce od 13 godina znalo da je najgore ikad. Ja imam duže kajanje zbog pijanstva nego što ona postoji na planeti, ali ona zna da je to najgore ikad. Kaže, nema ništa gore nego da ti se rugaju zbog frizure, to najgore ikad. A nije ljubavi u srednjem veku spaljivali crvenokose. Nije baš isto. Neravne ti šiške i spalite ga. Zašto đavo se sakrije u njemu? Spaljuj. Nekad su baš imali argumente zašto te spale, znaš. Kako jeste sigurni da crvena kosa nema da govori? Spaljuj samo. Jer đavo nije baš dobar u sakrivanju. Znaš, kao ja idem ovog debelog da se sakrijem, indikator. Istorija čovečanstva je jedan veliki kontraargument za sva tinejdžerska sranja. Sve što oni misle da je najgore ikad, zamislite, nekad se u istoriji dogodilo 15.000 puta gora stvar. Jednog dana kad mi ćerka kaže na moje, pomeri se, to je moje mesto, ti si najgori tata ikad, nisam ljubavi, kralj Milutino slepeo sina. Ajde. Ne želim da te vidim, ti bar imaš izbora. Ajde. Ajde. Pomeraj se. Jer koliko je ženama bitna frizura, toliko je muškarcima bitna ta fotelja ispred televizora. Kad shvatiš da imaš svoju fotelju ispred televizora, shvatiš ili si sredovečni ćale ili zlatni retriver. Treće ne postoji. Jer iz te fotelje mi gledamo sport i lečimo komplekse. I to je naša teritorija, mala i jedina što imamo. Kad si mlad, sediš gde hoćeš, jedeš gde hoćeš, spavaš gde hoćeš, a onda se oženiš. Da. Onda dođe žena s nekim kutijama. U pola kutija su njene stvari, u drugoj polovini njene navike. Onda po Arhimedovom zakonu njene navike isteraju tvoje navike napolje. I onda ono malo što ostane u mrvicama od života, dođu dečica i kao na igrica Pac-Man ovako. I onda shvatiš da imaš tih pola metra za guzicu ispred televizora, stojiš na tome s bakljom u ruci i vičeš mrš u pičku materinu. Mrš. Mrš. A oni napadaju kao orci u Gospodaru prstenova. Jer iz te fotelje, kao što sam rekao, mi gledamo sport i lečimo komplekse i tu dolazimo do sledeće teme, a to je starosna diskriminacija. Nikoga više starosno ne diskriminišemo nego sportiste. Da li se slažete sa mnom? Sad ću da vam ispričam priču o tome. Ja ovakav Seronja, kakav sam, gledam košarku pre jedno 2-3 godine, popio par piva, 7. Igra Dirk Nowitzki i ja na 7. pivu izgovaram sledeće. A, ne može, gotovo. Nije to to, mator, ćao, prošlo njegovo, mator. Stariji od mene 6 godina, može me natakne na onu stvar, odigra još 2/4 sa mnom tako, na to, da vijorim kao barjak, ali sam ja, pijani degenerik, zaključio da jedan od najboljih sportista u istoriji tog sporta više ne može, mator, gotovo. Teodosić promaši 2 trojke, šta ja kažem? Do sad bi ja dao. Ja bih dao. Pre neki dan sam odigrao 2 partije basketa, u prvoj mi se privideo pokojni deda. U drugoj deda brojio rezultat. Da smo odigrali još jednu, krenuo bi za njim ko devojčica sa šibicama, ali na 7. pivu ja totalno dajem trojke. I uvek kad gledam sport, ja sebe smestim u bolji položaj nego što su oni. Pre isto 2-3 godine Đoković igra finale Roland Garrosa. Upeklo 40 stepeni tamo u Francuskoj. On lup onim tiganjem po loptici. Preznojio se sav, dahće, ufće, po onoj tucanoj cigli, umazo bele čarape, rekao, jebaće mu žena, materka. Pati se mučenika. Ja sedim u nekom dvorištu sa ortacima, kuvam neki kotlić, pijem pivo i razmišljam, koliko je meni bolje. Ali sutradan Đoković se budi s 3 nova miliona. A ja sa ukusom ustima ko da sam lizao jazavcu dupe. Ali tih 10 minuta koliko je bolje. Koliko je grozan taj osjećaj posle pijanstva. Pogotovo ta noć. Znate ono kad sanjate da ste žedni? Jel vam se dešava to? Koliko je to jezivo. Ja sam jednom toliko bio žedan i mamuran da sam sanjao 4 playboy zečice kako mi peru automobil. Sve polivaju onim crevom, sede
po sisama onaj sunđer, a ja pokušavam da im uzmem crevo da pijem vode. Znači, da otmem crevo da se napijem vode kod čoveka. I uvek kad gledam sport, ja psujem. Kad pobeđuju, ja vičem, mi smo pobedili. Kad gube, vičem, stoko nesposobna. I potpuno se komotno osjećam s tim, jer imam filozofiju, ja vas hranim, ja ću i da serem. Sad ću i tu filozofiju da objasnim. Da mi to ne gledamo, oni dinara ne bi imali. Kao između ostalog, da vi ne gledate ovo, ja dinara ne bi imao. Ali da milijarde ljudi širom sveta ne gledaju to što oni rade, dinara ne bi imali, ne bi bilo sponzora, ne bi bilo reklama. Bukvalno da mi to ne gledamo, Đoković i Nadal bi bili dva tipa koji se igraju lopticom, dok im ćale sere što ne rade ništa. Sve što bi Nadal vadio iz dupeta je tatina šimika što ne prodaje buritose po Madridu. Da mi to ne gledamo, Ivana Španović bi bila devojka koja se zatrči i skoči u pesak. Skoči iz neke linije tamo, u neki pesak, evo ovde, sve što bi imala u životu je da je teraju sa gradilišta. Vidi, Maco, rekao majstor Mile, još jednom raspi pesak, polupaćete lopatom. Evo, to je rekao on. On za dnevnicu od 80 dinara, ceo dan skuplja, ti za letiško krme odavde raspeš sve. Koji ti je đavo, šta radiš? Evo. Ali 7.05, jebe mu se da si iz bingula skočila, nemoj rasipati pesak. Znači, stavimo katanac, preskočiš ogradu, rasipaš pesak. Kada je na nekom mitingu, isto pre par godina, Ivana Španović skočila, 7.05, kaže komentator, ao, šteta, mogla i do 8, ali ima ruke. Tu maler kad se rodiš tako. Kah. Da se neko zatrči i baci Nika Vujičića do 10. Do 10. Joj. Ne, Nik Vujičić je car. Kada nam je gostovao u emisiji 4,5 muškarca, sedeo je pored mene. Mislim, sedeo. Bio tu. Uglavnom bio tu. Evo, da budemo precizni, uglavnom bio tu. I kaže on meni, šta ćeš da radiš ako krenem da padam? Reku, izmaći ću se, šta da radim, brate mili? Zašto te hvatam, za nos da te vraćam? I kaže on, pa slomit ću ruku, rekao. Tako da se on šali na taj svoj račun, tako da nije strašno da si mi šalimo na njegov račun. I tad sam doživeo najneprijatnijih 10 sekundi u svom životu. Naime, imao sam zadatak da Niku Vujičiću gurnem hemijsku usta. Naravno, u dogovoru s njim. Trebalo je da potpiše neku knjigu, a ja sam imao zadatak da mu stavim hemijsku usta. To je užas jedan. Naravno, nikad nikom nisam stavljao hemijsku usta, to vam je jasno do tad. Ali kad stavljaš hemijsku usta Niku Vujičiću, na toliko parametara moraš da obratiš pažnju. Prvo, ne smeš prejako uzmeš ko... Deep throatuješ Nika Vujičića, znaš, nemoj to raditi. Nemoj to raditi, pogotovo ne na televiziji. Drugo, ako previše blago uzmeš to da radiš, onda dobija već malo erotski moment na to. Golicam Nika Vujičića pusti. Ali interesantno mi je kako ste vignuli joj. Čim sam ga spomenuo. Ljudi stalno reaguju i na joj. Mene valjda ovaj posao izdeformisao potpuno, meni ništa više nije joj. Bila je vest, neki ljudi su držali u gepeku dete 2 godine. I uglavnom su reakcije bile joj, kreteni, a što odmah osuđujemo? Možda je rezervno dete. Zaustavite se, obrajac, imate li svu opremu? Naravno da imam. Prvu pomoć, sajlu zavuču, naravno. Rezervno dete. Zimsko, letnje u garaži. Zimsko uvek punije kad padne sneg da možda pogura malo. A normalno. Da se vratimo na košarku. Da, vraćam se, dete u gepeku i dalje, ne, ništa, sve je okej. Šta još kažemo kad gledamo košarku? Ja bar to kažem. Kada promaše slobodno bacanje, ja kažem, eto, jednu stvar u životu treba. Samo to ima da uradi i to ne može. Samo niš u školu, ništa. Samo baco ceo život. Jednu stvar treba i on to ne može. Da li kažete i vi to? Da, normalno. Konobar kad gleda u košarku kaže to i onda dođe u smenu, naručiš 3 piva, on donese 2, nese i limunadu.
Ovaj car što je radio rekonstrukciju bulevara Vojvode Stepe, verovatno gledao košarku i rekao sve što treba da uradi je samo ovo da daj i nije uspeo. A onda otišao na posao i projektovao stazu za slepe i na sred staze bandera. Valjda mislio niko neće videti. Pa kad su počeli da se nižu... Dobro, neću s crnjacima više. Neću, evo, idemo, evo, malo da pričamo o deci. Evo, lepo uvod. Da. Super je imati dete. Skupo. A ne mislim na tržištu dece da kupiš dete. Ako vam neko ponudi da kupite dete, nemojte. To je, nego da, skupo za održavanje, jer za početak. Pelene koštaju ko matursko delo, a on cepa li cepa. Bebac samo trolja po ceo dan. Ja sam počeo da verujem u zlog patuljka, mitološko biće koji noću dolazi i sere mom detetu u pelenu, jer nema šanse da je tatina princeza ono napravila. Sad sam razvio sposobnost da se pravim da se nije usrala, da ne moram ja da preslačim. Kad kaže Tamara je se usrala, nije, može još. Samo problem i Tamara razvila sposobnost. Eno, dete ide ko sumrvač po kući. Ovaj. Kao šestar opisuje po stanu. Ovaj. Već mesec i po dana ne može unazad da padne uopšte, samo se naslani. Ovaj. Ima tabure, svoj lični mali tabure. Sad se plašimo i da razvijemo pelenu. Stvorili novi organizam unutra. Znaš, odmotamo pelenu, ono ustane i odšeta napolje. Ovaj. Ode na izbore i znamo za koga glasa. I teško je vaspitati dete u današnje vreme. Evo, donose zakon da ne smeš da biješ dete. Idu toliko daleko, ne smeš ni svoje. Morat ću da plaćam vršnjacima da mi tuku dete. Jer izgleda protiv vršnjačkog nasilja nemaju baš previše. Aleksin zakon neće da izglasaju. Tako odeš na roditeljski, kaže Milorad maltretira svu decu. Milorad, kažete. Milorade, da li bi ti za 500 dinara izlupao ovo malo ovde sa slabim ocenama, ja ne smijem ići ću na robiju, a ti... Razguli samo. I kad imaš dete, problem su roditelji druge dece. Da, to vama nije smešno jer ste vi roditelji druge dece. Pogotovo ono, kao, kad mi pošalju na Facebook, molim te, lajkuj fotku moje bebe na Facebooku na takmičenju za najlepšu bebu. Šta, majko, mila, koja najlepša beba, sve su iste, da li ste normalni? To takmičenje bi imalo smisla da svi pošalju fotografije svojih beba, organizator izmeša fotografije, ko pogodi koja njegova dobije nagradu. I glupa pitanja vezana za decu. Stalno se nižu glupa pitanja i od ljudi koje poznaš i koje ne poznaš. Pre nekoliko dana stojimo u supermarketu sa detetom na onim kolicima, sedi dete, prilazi tip i kaže, e, brate, ali to tvoje dete? Pa rekao, ne, na rafu ovde imaš pored mleka. Između mleka i pelena, ja uz ovo, deluje mi okej, otkud znam. Garancija 2 godine. U gepek staje. Šta? Letnje ili zimsko, zavisi od šare. Ako nema, napraviš. I taman mislim, to je najgluplje što ću čuti taj dan. Ne, prilazi jedna starija gospođa, kaže, jao, jel dečak ili devojčica? Ja kažem, devojčica. A ona kaže, dečak. I ode luda baba. Bukvalno kao zla vila grdana koju nismo zvali na rođendan. Biće dečak. A mi u šoku. Znaš, luda su vremena, nije to ko ranije. Rodiš se i budeš ceo život. Šta je dečak ili devojčica? Živi bili pa videli. I onda sam shvatio jednu veliku istinu, da ja ni u što u životu nisam toliko siguran kao što je ta baba sigurna da mi ne znamo kog je pola naše dete. Samo u jednu stvar, da su stvarno drugi roditelji toliko naporni, pogotovo mame. Ja sam mislio, jao, sad imam bebicu, aha, sad idem u parkić, provodit ću vreme s mladim mamama, bit će ovo zabavno. 20 minuta s mladim mamama u parkiću, pokušao sam da se ubijem klackalicom. Gurno sam glavu pod klackalicu i zamolio nekog debeljka da razvuče što jače,
da se ne besimo ljuljašku, grozno je za decu da ne gledaju tu. Jer za početak, mame lažu o intelektualnim performansama svoje dece. Sve genijalci. Mali Luka, kući čita knjige, presipa iz menzure u menzuru. Što je sad pojeo golubije govno, ona ne zna, ali kući Luka genije. Ja ih slušam, gledam svoju ćerku i mislim se, maco, ti stati najgluplje ovde izgleda. Jer se ja nisam snalazio. Ja sam u početku sve istinu govorio. One kaže, znaš kako moj Luka, on ima 9 meseci, ovako drži knjigu kao da čita. Ja kopam po glavi šta najbolje da kažem. Neko, moja naca se usrala, izgledalo ko Afrika. Izgledalo je ko Afrika bez Madagaskara, to sam ja prstom pravio posle. Kad sam tražio čep koji je progutala. I onda sam shvatio da ne vredi, da tu mora da se laže, takva su pravila igre. A što sam ja dobar u laganju. Tako da se sve preokrenulo. Sad kad kaže Lukina mama, moj Luka ima 10 meseci, znaš kako hoda? Nije to korak po korak, to je već trk. Ako je, moj dete ima 10 meseci, ne hoda uopšte. Ne silazi sa bicikla. Plašim se, izmori se, posle violinu promaši. Pa kažem, znaš kako moj dete ima 9 meseci, priča, Boga mi, nije to reč po reč, to su već rečenice. Gledam ja, tako, to je zaista fascinantna tendencija ka verbalnom izražavanju vašeg deteta. Što bi reklo moje 9-mesečno dete. Ali to je mamama bitno da je dete pametno. Očevi imaju potpuno druge probleme. Potpuno drugo, očevi su potpuno drugačiji. Isto u Kragujevcu bio neki tip i ja pitam je li ima neko dete, on se javi, ja ga pitam koliko ima godina, on ovako. A žena pored sedi, gleda i ne veruje šta se dešava. I ja u šoku isto kaže, druže, jel zaista ne znaš koliko ti dete ima godina, ali izvadio se. Kaže, ma znam, nego ih ima dvoje. Pa ko će to prebrojati sve, pa ko će to prebrojati? Očevima su potpuno drugi prioriteti. Moj drug je dobio sina pre nego ja ćerku i sedimo u pun kafić ljudi. On vadi telefon i kaže, vidi. Uzimam telefon, a na ekranu kurčić. Ništa drugo, samo mali smežurani kurčić. Neko, šta? Kaže, vidi tatino kuronju, a? Vidi ga! A? Kaže mi, gde glava ovom detetu, idiote? Kaže, to je kod mame, ona se loži na te stvari. Ja sam kropovo, ovo najbitnije. To mi je na desktopu, na računaru i na telefonu. Vidi ga, a? Budalo, zvaće neko policiju, da li si ti normalan, gledaj koliko ljudi ima okolo. Kaže, nek zovu policiju, nek zovu policiju. Ja ću policiji da objasnim da je to moj sin. Jer oni u policiji, oni imaju bazu kurčića, on uzme telefon. Pa zaista, svaka čast, gospodine. Momčina, svaka čast. Samo nastavite da razmenjujete gole dečije penise s ovim bradonjom ovde, sve u redu. I onda shvatiš da ljudi imaju prevelika očekivanja od svoje dece. Mama hoće Nikolu Teslu, tata hoće bezglavog jebača. Ja nemam nikakvo očekivanje od svog deteta. Nikako. Jer znam da sam joj ja polazna tačka u životu. To sam ja imao s mojim ćaletom, to je hendikep nasledan. To je to. U osnovnoj školi manje šanse da uspe u životu od mene imao samo Niđa što je jeo tempere. I to je to. Ali eto, ja sam danas komičar Niđa u odboru stranke. Snašao se svako ko je kako mogao. Ako zamislimo život deteta kao trku Formule 1, gde je dete formula, a gde je porodica onaj pit stop? E, sva deca imaju Ferrarijev pit stop gde oni staju, brzo menjaju gume, sve što im treba, ulje i nastavljaju dalje kroz život. E, a moja ćerka ima majstor Stojana koji kaže, koliko ti to hitno jebeš ga sami. Kad dođe onaj trenutak da ona meni postavlja pitanje, a došao je sad taj trenutak. Ja ni o čemu u životu suštinski ne znam ništa. Ja o svemu mogu da pričam 45 minuta, što se kaže, znam o svemu dovoljno za pijani razgovor, a ni o čemu za treznu karijeru. Tako da ću izmišljati šta da kažem, šta drugo. Tako da će biti zabavno s njom u školi posle kad ode. Tata mi rekao, znaš, zašto se zemlja okreće, no ima džinovski hrčak na polu, ovako, i onda hrčak trči i to se okreće tako. I zašto padne mrak, crkne hrčak. Onda dok ne nameste novog, traje mrak i onda. Zašto su jagode crvene, đavo se sakrio, ne znam. Samo sam jednom imao očekivanja od svog deteta. Tu dolazimo do priče o letovanju.
Ja ne volim da idem na letovanje. Volim da budem tamo, ali me put umara užasno, jer ne mogu da sedim na jednom mestu dugo. Tu sam navukao traumu kad smo kao studenti, Tamara i ja, išli na more autobusom. Predivno prevozno sredstvo. Još su me stavili na ona sedišta uz WC u autobusu. Bukvalno sam ovako sedeo 16 sati, kao Vučić u garsonjeri, evo ovako. Još ovaj napred rešio malo da spusti sedište, što ne, reko, care, još te češka malo da ti prođe lakše put. 16 sati sam mirisao svoja jaja, ali bi to nekako ja izdržao da pored nije bila porodica sa dečicom. 16 sati sam slušao, nemoj Lenka, nemoj Konstantine, nemoj Lenka, Lenka nije bila zec nego dete. Nemoj Lenka, nemoj Konstantine, nemoj Lenka. Posle 8 sati mama već se umorila viče, nemoj Lenka. Nemoj Konstantine, nemoj Lenka. I onda kreće tata, nemoj Lenka, nemoj Konstantine. Ne... Do tad je spavao, popio jaje, počeo da se dere, odmoran, čio i veseo. 16 sati, oka sklopio nisam. Sva sreća, jer bi sanjao kako davim i Lenku i Konstantina. Sanjao bi kako prelazim autobusom preko Lenke, pa preko Konstantina, pa još malo Lenku, pa još malo Konstantina, ovako, pa još malo Lenku. Pa još malo Konstantina. I onda na kraju, Lenku. Kažem, Tamari, sledeće godine idemo avionom, tamo nema dece. Ulazimo u avion, mama drži bebicu, šta bebica radi? Kaže, mama, zapušilo i se ušice. Rekla, moje nisu. I onda prošle godine ja imam bebu, rekao, sad ću vam jebati mate. Ovako sam ušao na aerodrom. Seli u avion, kaže Tamara, jao, Mica zaspala, rek, udar je pepeljarom. Udar je pepeljarom, nek se dere. Naravno da nije urlala, prespavala ceo put. Kada je počela da urla, kad smo stigli u smeštaj, ja hteo da odspavam. Ali muka počinje malo ranije, kad se spremaš za more sa detetom. Onda odeš kod pedijatra da pitaš šta od lekova za svaki slučaj da nosiš na more. I onda dobiješ jedan onako lep spisak, gledaš u taj spisak i od tog momenta za tebe more nije ispijanje piva i gledanje polugoli dupeta. Imaš samo jedan cilj, da vratiš malo govno živo kući. A malo govno radi sve da se to ne dogodi. Prvih 5 dana sam je vadio na plaži pikavce iz usta ovako. 6. dan sam rekao, ova je propušila, ne vredi. Ima štek negde, ne vredi, ima boks cigara, dete nam je pušač, pomirimo se s tim. I oni što rade u turističkim agencijama, oni pomažu detetu da se rokne na moru. Ti kad dođeš u turističku agenciju s bebom, ona tamo što radi nasmejana, idete s detetom, reko, idem, superiška, sad ćemo da nađemo nešto baš za bebu. Ne sme velika vlaga vazduha, je li tako? Reko, ne sme. Poslala nas puž na inhalatoru tamo, evo da... Dete voli da trči preko voli. A onda ne sme gužva na plaži. Mrko, molim vas, nemojte gužva na plaži. Kaže, ovo vam je gotovo divlja plaža. Otišli tamo, nemaš gde salvetu da raširiš ovaj. Peškir do peškira, do našeg peškira, naša sreća, pijani Rus u prekratkim gaćama. Taman prekratke da bi on volao da ga zakiti ovako. Ispalo mu jaje na peškir, onako lagano. Malo preti da pređe i na naš peškir. Kako jaje napreduje, tako se mi povlačimo ka vodi, ovako, polako. Kaže, Tamara, gurni ga štapom, rekao, Ovo drugo mu upalo u pesak, ako se pitate gde je. Onako, uvaljalo se kao knedla sa šljivama. Jel volite knedle sa šljivama? Ono se... Sad kad ti neko ponudi knedlu... Kad ti neko ponudi knedlu, samo kažeš spasiba. Spasiba za družbu.
I naravno, pošto je na plaži odvratno, dane provodiš u sklopu hotela, ima neki odvratni bazen. Šta dete radi, trči oko bazena, a šta žena radi, viče, nemoj klizavo je pašćeš. Nemoj klizavo je pašćeš, nemoj klizavo je pašćeš, nemoj klizavo je pašćeš. Na kraju da ja nisam uklizao, ne bi ni pala. Evo, pala je, bila si u pravu, ajmo, malo tišinice samo, molim te. Zamišljati kako kližem detetu. Kao Sakić Ronaldo što je uklizao. I onda posle 10 dana pakla vraćaš se još umorniji nego što si bio i onda opet aerodrom i ona muka kompletna i na kraju kao šlag na tortu ona idiotska traka s koferima, to je osmišljeno samo da se obraduješ koferu ko sinu iz vojske. 120 kretena čeka kofer kao da hvata žabu u močvari ovako. Ja ni ne gledam, drndam telefon, a šta moja žena radi? Paniči, Srđane, koncentriši se, promaći će nam kofer. Jer je opšte poznato, ako ga ti ne uloviš tu na izvoru, kada on promoli nosić malo, samo ovako, to ne ide u krug, nego imaju peć. Imaju peć, op, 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 op. To ovi bolje snabdeveni aerodromi, znaš. Ovi skromni imaju klošara koji ti drka po stvarima, ali ne čekaš. Ne čekaš, evo ti si. A, mamina bluza, el mamina, evo. Da nisam komičar, ja bi to radio. Eto, to je to. Za početak volonterski nema po sistematizaciji rada, to radno mesto još uvek, ali... Koliko volite, drage dame, da pričate o nečemu što ne može više da se promeni? Jel' tako? Znači, dogodilo se, ne možemo da promenimo, ali što nas to ne bi nerviralo još 6 meseci? Ja sam na nastupu u Ljubljani, što je nekih 600 kilometara, lupio sam, recimo da je 600 kilometara od Sremske Mitrovice gde živim, spremam se za nastup, zvoni mi telefon, javljam se, moja supruga paničnim glasom viče, Srđane, pas se boji grmljavine. Za priču je dosta bitno da napomenem da nikada sam u Mitrovici. Nikada se nije desilo da sam zaustavio grmljavinu. Nikad. Znaš, kao grmi momenat sam. A, nikad. Ja kažem, šta? Kaže, pa se boji grmljavine, uradi nešto. Kažem, ja pa ništa, daj mi na slušalicu da joj objasnim. Kaže, ti se zajebavaš. Pa naravno se zajebavam, šta da radim? Kaže, šta ja da radim? Pa zovi veterinara. Šta da mu kažem? Reci, pa se boji grmljavine. Kaže, misli će da sam luda. Biće nas dvojica. Kaže, ne, stvarno, šta da radim? Kaže, otkud znam, probaj sa sedativima. Kako dam psu sedativ? Sebi, ljubavi. Sebi. Hvala vam mnogo, divni ste bili. Jedina ona ne pludira što sam je ubio Kane Korsova. Ili proverava sa svojim kući da li je živ još. Za Kane Korsova bićeš. Da, šta? Eto, ukratko. Imamo pretnju na kamerama, tako da čao, čao. Hvala vam još jednom, vidimo se.